Kanal eksplozije vam prikazuje. Zapaljen automobil bio je samo opomena, Taki napustio Beograd zbog pretnji. Kako piše portal Republika, Takiju Marinkoviću nedavno je zapaljen automobil zbog čega sada živi u strahu. Radomir Taki Marinković, majin otac, još uvek ne može da se oporavi od šoka kada mu je prošle srede zapaljen automobil. Naime, nakon što je došao iz noćnog provoda u stan, komšija ga je pozvao i rekao da mu je automobil zapaljen. Kako prenosi Star, izgorelo je sve, a u automobilu su mu bila i sva dokumenta. Ne zna ko stoji iza svega, odnosno ko je počinilac, ali se nada da će policija to brzo ustanoviti. Kako Taki kaže, veruje da mu se neko sveti iz ljubomore. U šoku sam, ne mogu da verujem šta se desilo, nikome ništa uradio nisam. Prvo su mi opljačkali auto i odneli sve, a sada zapalili, to je moj automobil, nije Majin. Ne verujem da je Maji zaprećeno ovim, to je neko ko je ljubomoran. Ja sam tada bio u gradu, slikao se sa nekim lepim damama i nekome sve to smeta, moj život takav. Ne mogu da kažem da nisam u strahu, vidite na šta su ljudi sve spremni. Policija radi na ovom slučaju, rekao je Taki za Star. Međutim, Taki se plaši za sopstveni život s obzirom da sumnja da je ovo samo opomena te je napustio Beograd. Nekome smetam, ne znam da li je ovo opomena, nadam se da će da se sazna što pre, uništena su mi sva dokumenta. Maja za ovo nikako ne sme da sazna, pobegla bi iz realitija, stvarno ne smem da je stresiram. Ne znam da li mi se ovo dešava zbog toga što sam nekome skinuo devojku, sve je moguće, priznaje Taki.